Pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. Trenutno se nalazim u Sutomoru, sutra nam je takmičenje u baru i ukrivilo sam malo vremena da vam ispričam jednu story time koju već duže vrijeme hoću da ispričam, ali iako se desio pre godinu dana, meni i dalje nije svejedno da pričam o cijeloj toj temi zato što sam jako bila uznemirena, ali osjećam odgovornost da moram da vam ispričam i da znate kako da reagujete u određenim situacijama, tako da krećemo. Samo ću da krenem da pričam priču i usput ću da vam dajem savete šta, kako, kad i tako dalje. Uglavnom, ja sam krenula na trening, bilo je prilike od pre godinu dana, nekih 5 popodne, krenula sam na trening, obukla trenerku, gore duks, jaknu, torbu, patike, znači tako sam bila obučena. I stajala sam na stanici, čekala autobus. I pored mene je stajao neki čovek, tipa ima oko 40 godina, tako nešto, možda 50-ak. I stajao tu sve vrijeme pored mene, malo me čudno gledao, ali ja rekao, ma, ono, ajde, tripujem, ne mora, ajde, Marija, ne moraju svi tebe uvijek da gledaju i tako dalje. Kao, između ostalog, možda čovjek ima TikTok pa me prepoznao, kao, ma ništa. I vidim ja on sve vrijeme, sve više i više, onako približava mi se i gleda me, malo psihopatski, još ima neke plave, upadljive oči, svetlo plave, i gleda me i gleda me, ja rekao, ma ništa, ništa. I onda trenutku kako je, ja ono, odem iza stanice, on dođe iza stanice. Ja uđem ono unutra, mislim unutra, znate kako izgleda stanica, ima ono da se sedne. Stanem tu, on se odmah pojavi tu. Ja kao kucam, za koliko će za dve stanice? Ja rekao, aj sačekat ću, ne veze, pritom niko nije bio oko nas u tom trenutku. Znači niko preko puta, te stanice je taksi stanica, niko u tom trenutku nije bio oko nas. I ja ono stojim, čekam autobus, šta ću, kako ću i... U jednom trenutku, on kako je prošao pored mene, meni je to prošlo kroz, znači bukvalno kao podsvest, ja sam se toga tek posle setila, tek kad sam došla sebi, od cijele situacije sam setila da je on meni pokazao. Znači, prošao je pored mene, i ovako me gledao, ja sam ga jednom trenutku pogledala i on mi je ovako pokazao u džep i kao da sam vidjela nešto metalno u džepu. Sad ne znam da li su to bile neke makaze, da li je to bio neki nož, da li je, ne znam šta je bilo. Uglavnom možda nije bilo ni ništa, ali kao kroz podsvijest da mi je prošlo, kao ma tripuješ, kao opusti se, sve okej. I ništa, eto nastavila, čekam autobus i on tu seo pored, pošto sam ja stajala. I on seo i sve vrijeme ovako nešto, kao telefon drži i vidim nešto svijetli u mom pravcu. Ja pogledam ono kako sam gledala okolo, pogledam dole, a na telefonu muški polni organ slika. Ja u tom trenutku ne znam šta me je snašlo otprilike. Znači, prvo odmah da se razumemo. Ja sam prva osoba koja je pričala, jedva čekam da me napadne neko, kako ću ja šamarčinu da mu lupim, jedva čekam neki manijak da mi dođe, da viš kako ću da ga šutnem između nogu, da viš kako će ovo, da viš kako će ono. Kad mi se to desilo, verujte mi da je strah veći od svega toga što sam ja planirala da ću ja da uradim ako mene neko nekad napadne. Pritom, treniram karate ceo život, znam da se odbranim, a u tom trenutku kakav karate, kakvo šutiranje, ne, znači, bukvalno u tom trenutku sam pogledala i kao, samo sam se okrenula i krenula ka, pošto to je bila jedna velika ulica, znači, skroz pravo sam trebala da idem i prva stanica je tu, druga stanica je ideš pravo i tu je sljedeća stanica. Ja kako sam krenula i krećem, ono, idem i pogledam, on iza mene krenuo onako onim brzim koracima da me prati, bukvalno krenuo ono maltene da trči. Ja sprint. Znači, ja ne znam gde je meni bila pamet, pod broj 1, da ja ne pozovem moje roditelje, da pozovem tatu, da pozovem nekog druga, da pozovem bilo koga. Ja sam samo išla, trčala koliko su me noge nosile. I u jednom trenutku sam se okrenula, videla da je stigao bus i da je on ušao u bus. Znači, vjerojatno se vratio u tom trenutku, kad je vidio da sam krenula trčim, ušao u autobus. I ja nastavila pravo, tu zvala Binu, moju najbolju drugaricu, ispričala i tu je ona kao, jo, vamo, tamo, dobro je, kao, jesi okej sad? Ja rekao, ma jesam, kao, ma, samo ono manijak i to je to. I ja kako sam stigla do skoro kraja te ulice, tu je bila sljedeća stanica, i ja kao, dobro je. Idem i u jednom trenutku pogledam na tu stanicu, a ono lik izašao iz busa i stoji i čeka me. Znači, isti taj lik. I ovako me gleda i kreće prema meni. Ja... Ljudi moji, kao da me je neko, ja ne znam kako vama da opišem taj osjećaj,
koliko sam se ja uplašila. Ja se u životu tako nisam uplašila kao tada. Ja sam tako krenula trčim kroz neke uličice, ne znam ni ja, i srela sam neka dva, tri momka, stajali su tu, ja prilazim... Bože me prosi, vjerojatno su me ti momci gledali kao ludaču, kao da nisam normalna, dolazim kao... Momci, izvinite, žurite negde! I oni me ovako pogledali kao... Ne. Molim vas da idete sa mnom do kluba, znate šta mi se desilo, neki manijak. Ja ne znam šta sam ja njima ispričala, uglavnom ja sam bila izbezumljena i samo sam žalila da mi bilo ko pomogne, da se obratim bilo kome. I oni kao naravno, naravno, kao vamo tamo i bukvalno su ono išli od tog momenta gde smo se sreli do kluba, skroz do gore, pošto sam ja u tom trenutku otišla da otključam klub. Skroz su išli do mog kluba, stvarno hvala im ako gledaju ovaj video, spasili ste me u tom trenutku. I ono, došla sam gore, bukvalno sam se tresla, svaki šum ja čujem, ono, mislim da je on, slike njegove, odnosno, slika u mojoj glavi njegovih očiju sve vrijeme onako mi ne mogu čini, zatvorim oči, vidim njega, bukvalno kao neku traumu da sam doživala, ljudi moji, ali jako je čudno to što sam to tako doživala, zato što sam 100 puta sa roditeljima pričala, sa drugaricama pričala, sa sestrama pričala, ako se nekada desi ta situacija, da iste sekunde zovem bilo koga ko može da dođe u tom trenutku gde sam ja i da rešim problem. Ne, ja, meni to ništa nije palo na pamet, ja sam samo krenula da trčim i obuzela se od straha. I ja sam to ispričala tek kad sam došla kući, ono, mami i tati, i oni su bili ono, Marija, zašto tata, zašto me nisi zvala i zašto me nisi zvala? Trebalo, i onda su krenule te priče, trebalo je ovo, trebalo je ono, znam ja sve što sam ja trebala da uradim, ali u tom trenutku ne padne mi na pamet ništa. Šta je problem da bežim? Ti manijaci, oni nisu normalni, oni u glavi nisu normalni, oni kada vide u vama strah, znači to je njima hrana, oni imaju još više snage da vas uplaše, da vas istraumiraju, ni slučajno ne pokazuj strah, znači samo pokaži da si luđi. Ja sad pričam vam sve ovo da vi znate kako da reagujete u tom trenutku. Mislim, ništa se meni nije desilo, samo sam ja to doživjela kao veliku, veliku traumu. Kada vam se i ako vam se, ne daj Bože, tako nešto desi, samo gledajte kako da napravite scenu. Znači, kakvu god scenu, samo da krenite da vrištite, manijak, manijak, kreni da vrištiš, kreni da, ne znam, pozovi nekog da dođe odmah, ali odmah do tebe. Mina uplašila. I ovdje imam i publiku, e. Druga stvar, šta možeš da uradiš? U prvu prodavnicu koju vidiš, samo uleti, budi unutra ili kaži prodavačici, kaži bilo kome, obavesti nekog, zovi u tom trenutku neko da dođe po tebe. Ili uđi u prvu zgradu koju vidiš, zatvori se, zaključaj zgradu, onda ne može da uđe. Ja sam vam sada rekla par stvari ključnih, šta treba. Ok, ovo moje bežanje nije baš najpametnije, ali opet sam nekako odreagovala, tako da... U krajnjem slučaju možete i tako odreagovati, ali bitno mi je da sam sve ovo navela da imate u glavi, da ako se to desi, da iste sekunde ono se seti šta sam ja rekla i kao uradiš to. Tako da, eto, ljudi moji, to je bilo sve za ovaj video. Uskoro vam pričam još jedan story time koji se i dalje dešava, jednu veliku neprijatnost doživljavam trenutno. Nisam spremna da pričam o tome, bukvalno ću se rasplakati ako budem počela pričam o tome, i onako baš mi je... Baš sam uznemirena zbog cele situacije, ali polako, samo da se sve ovo završi, ispričat ću vam, jer bukvalno osjećam da moram da vam ispričam tako te neke stvari. Mislim za sebe da sam jaka ličnost i ako sam ja ovoliko uznemirena zbog ovih određenih situacija, mogu misliti kako bi se osjećala osoba koja je labilnija dosta, tako da moram da vam ispričam kako reagovati, kako postupiti u određenim situacijama, ali polako, od sam potom. Nadam se da sam bar nekome ovom pričom pomogla. Molim vas, se setite svih mojih reči. Šerujte ovaj video, ne zato što lajkujte, komentarišite, ajmo hype, nego bukvalno želim da do što većeg broja vas stigne ovaj video i ove informacije. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!